sam Ido Todorović. Želio bih da pozdravim sve prisutne goste, a posebno Vladence, Milicu i Bojanu. I želim da hoću da im poželim svaku sreću u životu, sreću svaku da ih pratim kroz život. Ja ću sada da otpijamo s gusta zdravicu Vladencima ispred Bojanovog pobratima Igora Vojkovića. Molim veliki aplauz. A sada da počnemo sa zdravicom. Na koga te vidi? Nici na ovu. Ja? Nici. Ja? A di je onaj? Kako je? A? Budi to. Thank you.
sanjao.